svojoj svesti o pesmi Miljković pevaše. Pesmo prazna i zvezdana, tamo tvoj cvet mi srce slaže, kroz krv šeta. Ako ga uberem, ostavlja me samog. Ako ga napustim, za leđima mi cveta. I ostane svakom od nas taj cvet, da mislimo na njega, bilo gde da smo. Ili u jesen, kad jutarnja magla sa krovova podsjeti da moramo čekati do sljedećeg proleća. A jedne zime za novu godinu u Nišu je rođen potomak treće generacije vrsnih muzičara iz Subotice. Muzika u mom životu, čak i kada deluje kroz tamne note ili tamne tonove, ona je zadovoljstvo, ona je lepota i ne znam da sam se rodio i da se nisam bavio muzikom, ne znam kakav bi bio život. Ovako mogu da kažem da je vrlo uzbudljiv i interesantan. Gospodin Kornelije Kovač počinje svoju priču pričom o svojoj porodici. Moj otac je iz mađarske porodice, znači strana očeva su svi Mađari, rođeni naravno u Subotici. Nisam išao tamo ko čupom dede da li je rođen u Subotici ili ne, ali moj deda i moj otac su rođeni u Subotici. On je krajem 39. godine, inače se bavio muzikom celog života kao i deda,
Deda je bio u stvari jedno vreme učitelj, a onda se osposobio da bude i muzičar. I to ne muzičar da svira po kafanama, nego školovani muzičar koji je svirao u simfonijskom orkestru kod Lanji Ernoja. To je bio poznati dirigent koji je oživeo subotički muzički život. A i otac koji je bio violinista, multi-instrumentalista, dirigent. On je bio multi-instrumentalista, svirao je recimo desetak instrumenata, ali nije bio nikakav virtuos, reproduktivac koji će sad da izađe i da sruši se kako svira, jer on muziku koristio da je u stvari piše, orkestrira, aranžira i time se bavio. Ja sam priroda nastavak toga, znate. Ja sam se od malih nogu družio sa muzikom, hteo, ne hteo. I brat, naravno. Pošto je otac stalno bio uz klavir, stalno je pisao neke note, mi smo krenuli, naravno, u muzičku školu. To je bilo neminovno. I sad tu, znate, ima tu raznih trenutaka u kojima deca kroz školu mogu da pokleknu, da odustanu, da im to bude teško i tako dalje. Ja sam bio jedan od tih, mislim, negde četvrti razred niže muzički ili peti. Vežbao sam, naravno, i to su, moramo da kažemo, da su veoma naporne i dosadne vežbe za nekoga koji ima 10, 11, 12 godina. I ja sam jednostavno vežbao i kad sam kretao u školu, ja sam lepo na korzovu subotičkom sreo svoje drugove iz redovne škole. Znači, svi mi koji smo išli u muzičke škole smo išli i u redovnu školu, kao i danas. Znači, dete je još više opterećeno jer ima dve škole. Krenem na čas klavira, sretnem ih na korzovu i oni kažu gde ideš, ja kažem idem na čas klavira, onda oni počnu onako da se šale, bla bla bla, ono, Beethoven, Bach, ha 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 ha. Pa reku, pa šta? Mi idemo da igramo fudbal u dvorište. Igramo protiv, ne znam, drugog razreda, oni se skupe, mi se skupimo i to je sat ranije pre nego što počne. Ja kažem, ja ne mogu da idem jer idem na čas klavira. Ma daj, kakav klavir, ajde, jedan put, mislim. Uglavnom, tako ja odem na prvu utakmicu u dvorištu redovne škole, osmoljetke, tako zvane. I posle toga, sledećih mesec dana, umesto da idem na klavir, ja idem na fudbal. Bio sam loš fudbaler, da se razumemo, ali interesantno je igrati. I posle toga je bilo svašta. Mislim, ispisao me otac iz muzičke škole i rekao, ako ikada vidim u kući da pipneš neki instrument, dobit ćeš batine, kajš. I, naravno, ja sednem, razmišljam i sjajno. Nema više vežbanja, nema više dosadnog Černija, ove Bahove invencije. I tu se ja smirim. Međutim, škola, drugovi, drugarice, devojčice, počnemo da slušamo neku stranu muziku, nešto, Elvis Presley, neko je imao ploču. U to vreme, 50. godinama, kako to, ko je imao ploču, to je bio bogataš, mislim. I to se onako, kao virus neki širi, znate, među mladima, kao i danas, neka druga muzika, ali nije važno.
I meni to onda jedan put, što sam ja ostavio muziku kad postoji i ova muzika i ova i razne vrste, stilovi, pravci i tako dalje. I tu se nađe, naravno, prst sudbine, moj deda koji kaže što ja i ti ne bi ponekad svirali klavir zajedno. Kako zajedno? Mislim, ja to znam. Šta to znači zajedno da ja sviram, a on gleda. Ne, ne, ne. Kaže, ja sviram. I nađe on note, Moškovski, to je poznati kompozitor koji je pisao za četvororučno da se svira klavir. On sedne i svira ovaj teži deo, a ja navežbam ovaj gornji deo, ovaj gornje tri oktave. I to je meni delovalo onako veselo, deda bez ikakvog, ovaj, naravno, u vreme kad otac nije bio kući, da ne bi bilo. I kako sam to počeo sa dedom, onda sam ja povremeno, naravno imali smo klavir u kući, povremeno da tako sedem nešto, probam, malo udaram neke dirke, mislim, nisam bio neko ko ne zna ništa o klaviru, jer sam učio to u školi, solfeđo i časovi klavira ranije. I boga mi, kad se završio osmi razred osmoljetke, a u osmoljetci svake godine spašavaj se ko može. Svake godine na popravni ispit. Jedan predmet, dva predmeta, osmi razred, pet slabih na polugodištu. Na kraju tri slabe, znači ponavljam razred. Moja majka, koju sam ja već unapred nekako pripremio da bi se ja vratio u muzičku školu, a ona to nije rekla ocu, je išla da moli profesora matematike da mi pokloni trojku. Jer ja ću ići u muzičku školu, tamo nema matematike. I dovoljno, i tako, koliko znam, znao, ne znao, dovoljno je da idem dalje. I tako ja se spasim i odem opet u muzičku školu, otac se složi, naravno. I tu se obrne cela stvar od jedan put. Nakon završene vaše srednje škole, kad ste hteli da upišete muzičku akademiju, u Beograd niste primljeni, nego ste se sticajem okolnosti našli u Sarajevu. Znate kako, u srednjoj muzičkoj sam bio sjajan, ono, malo sam učio, ali sve mi je bilo jasno, nekako mi je lako išlo sve. Ali, šta se dogodilo, Beograd, prijemni ispit koji traje 5 dana, znači svaki dan se polože jedan predmet. I posle svakog ispita izađe lista ko je prošao. Ide dalje, ideš na sledeći ispit, na predmet. Ja sam sve to prošao. 5 dana sam dao razne ispite. Vratio se u Suboticu, čekao izveštaj. I dobijem telegram od ujaka, kaže, nisi primljen. Znači, kula od karata, samo se onako sruši. To mi je bio prvi onako jači udarac u životu sa svojih 18 godina, naravno. Zato što ja sam sanjao o Beogradu inače. Beograd je prelepi grad, najlepše su devojke u Beogradu, najbolja muzika, muzičari, radio. I kad se to dogodilo, ja sam mislio to gotovo sam više nema. Ne znam šta ću, ostaću u Subotici, neku školu ću da upišem. Škola učenika u privredi, recimo, bila je tu nešto, otac kao rekao, pa ajde, na zanat, brate. I ja ipak odem na taj ispit i ne budem primljen. Naime, odem na ispit i ne budem primljen, ali doznam da u Sarajevu ima akademija, neki subotičanin čelista jedan je
tamo već studirao. A mi odande u Subotici, ovo moje društvo iz škole i to, Sarajevo, puno. Niko nije bio u Sarajevo, šta bi tamo nešto. Što ne ideš u Zagreb? Pa ne znam, neko, nije mi si išlo u Zagreb, ja, meni Beograd. I odem u Sarajevo, položim te naknadne ispite i prime me i to je u stvari opet, opet dobro rešenje, ali ne zato što sam ja mislio da je dobro rešenje, nego opet nešto sudbinski. Jer sam tamo, sam došao, posle mesec dana sam uleteo kao klavirista na igranku, jednu svirao sam na igrankama. Počeo sam da zarađujem onoliko da, toliko da ocu javim posle dva meseca, tata, ne moraš da šalješ ovih, ne znam koliko je bilo, 12.000 ili 2.000, ko će to više znati, 50, to jest 61. pardon, koliko je to bilo para. Uglavnom, on je prestao da mi šalje to za stan, ja sam počeo da sviram i tu se stvari otvorile, Radio Sarajevo otvorilo vrata mladima, došli su sa radija, čuli me da sviram na igranci. Izvoli, kad imaš nešto, dođi i snimi. Znate, sa 18 godina, kad vam neko tako otvori vrata, to kao da vam otvorio vrata Metro Goldwyn Mayer, mislim. Tako da su onda stvari počele da idu u pravom smeru koji se ja želim. To je bio gospodin Daniš, ali tako, i gospodin Dabović. Jeste, Zlatko Daniš. Ja ih stalno spominjam, znate, iako su to imena koje niko ne zna. Oni su bili urednici na Radio Sarajevu. I njih dvojica su došle, čule me kako si igram, seli sa mnom, razgovarali, podržali me. I naravno, kasnije je i glavni urednik je bio Dragiša Savić, koji je kasnije bio u Jugoslovenskoj radio difuziji. I on me isto podržavao, onako, se podržavali, šta znači to? Znači da čuli su da tu nešto ima i da su mi jednostavno davali termine, tražili, spremi nešto, dođi, ponudi i tako dalje. I onda ste vi praktično otvorili vrata i Kemalu Montenu i Draganu Stojniću. Ne znam otkud znate to, ali dobro. Jeste, tu je. Pa dobro, otvorio vrata, znate, oni bi verovatno i bez mene, to su talentovani ljudi, u svakom slučaju bili i jesu. Osnovana je muzička produkcija, ja sam dobio, prvi producent sam bio muzički na Radio Sarajevu, godinu dana sam bio zaposlen. I dobio sam zadatak da vežbam s jednim mladim pevačem, on je žirastom, mršav kao čačkalica, interesantan lik, zato što je moj otac, valjda, bio Talijan ili polu-Talijan, Monteno. I tu se ja počeo s njim da vežbam svaki dan. I tu se, naravno, onda smo se isprijateljili i tako dalje. A Dragan Stojnić, to je još lepša priča. Dobio sam zadatak da ga snimim. Ima novi pevač. Pa, termin, ili snimao je neku pesmu koja je Višnja Korbar peva, to je jedna zagrebačka pevačica, Daždi, daždi na našu ljubav, tako nekako je išlo, nisam zaboravio. Uglavnom, proveli smo jedno 2,5 sata snimanja i Dragan, to je bilo jako lošo. Vratio sam se gore u produkciju, sljedećeg dana i rekao, ovaj ne može peva, mislim, nema šanse, falšira, ne znam šta. Posle, u periodima od mesec, 2-3 puta sam ja ponovo njega snimao, jer je on imao neku vezu. Pa je dobio termine, ja nisam naravno to dobio. I treći put kad sam dobio ovaj zadatak, ja sam zamolio drugog producenta, Esedar Nautalić, koji se isto zaposlio, bio onda na radiju, da on preuzme njega. I on je snimao, ali svake nedelje tražio još termina, kao pa, jednako, jel, nije dobro ili šta, ne, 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 to je nešto, vidjet ćeš. I uglavnom, završe oni snimak i to je Draganov najveći hit. Jedna stara violina, sačuvana od davina, počela je. Ima pevača koji su iz početka,
na početku svoje karijere budu dosta, da vam kažem, ne loši, nego nesigurni što se tiče intonacije. Mislim, mi, naravno, oni koji se bave ozbiljnom muzikom, oni brinu o intonaciji, znači da bude tonalno čiste, da bude, da ne falšira, ajde da tako kažem, običnim rečnikom. Međutim, kod mnogih se dešava da se to ispravi. Tokom rada, tokom karijere, iskustvo se stiče, postavi se glas tamo gde treba i tako dalje. Tako da mi je posao bilo drago. Posle i Dragan došao živi u Beograd, pa čak pevo i moje dve pesme Život kojim živim i Maestro i violina. Večna ljubav od davnina, Maestro i violina. Vidite, ja do svoje 18. godine u Subotici bio sam dosta iskompleksirani mladi čovjek. Dečko, ajde da tako kažem. I ne znam, verovatno zato što sam bio loš u školi, zato što sam često lagao kod kuće, znači nisam rekao za slabe ocene, zato što sam bežao iz škole i naravno imao sam stalno jedan pritisak od oca. Majka je to stišavala, ali je često znala da kaže, evo vidiš, to je uradio, evo, vidiš. A nikada me ona nije ni grdila, nisam ni tukla, naravno. Od oca sam dobio batu, kajš. I to je, mislim, bilo veselo. Počinju prva ta životna, sticanje životnih iskustava, grešaka, dobrih trenutaka, jer sam odlučuješ, ne možeš za svaku stvar da pišeš pismo ocu ili majci, šta da radim. Ne, nego odluči se, da, ne, levo, desno. Tako da, prijalo mi je to što sam sad samostalan i ono što je najznačajnije, u stvari, od tog trenutka počinjem da se moj rad valorizuje, da neko ocenjuje neko, znači dolazim do toga da se moje pesme vrte na Radio Sarajevo, da neko to čuje. Jugoslavien ist jetzt an der Reihe. Jugoslavien wird ebenfalls eine Gruppe präsentieren, die Korni Group. Da kovne noći te 42. godine činilo se kao da će sne, a stigao je rat i vojnik neki tuđ i stran. Sa rukom na usnama.
sam iz početka u stvari najviše radio tako što napravim melodiju, pa onda tekst posle pravim. Recimo, jedna zima sa Kristinom, Čoliću su se dopale te linije kao na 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 da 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 da, nisam imao tekst, ništa. I onda se seo i probaš ta jedan zimski raspust iz škole, to je stvarno inspirisana pesma vremenom kad sam išao u školu u Subotici. I onda smo otišli u posetu jednom drugu. On je išao u gimnaziju, ja sam u srednju muzičku, ali smo se družili. Peter, u Feketiću su njegovi roditelji živjeli i tu je bio neki salaš. Nije postojala Kristina iz pesme, naravno. Postojali smo nas četvoro drugara iz škole i njegovi roditelji iz zima, sneg je bio ovoliki. Ali posle, kad vi uđete u to raspoloženje, u taj trenutak, kad se to vrati i kroz muziku i kad vi pravite taj tekst, ja sad, kad razmišljam, možda i nije bila petrolejska lampa, možda je već bilo struje, ali uopšte taj ugođaj jednog salaša i Vojvodine i te tišine i dobre rakije. Onda sam još tu i tamo pijuckao, sad više ne pijem mnogo. Tako da se pojavila tu i Kristina, a pojavila se Kristina zato što moja druga čerka već imala ime Kristina. Znači, inspiracija, kad vas neko pita, inspiracija je svuda oko vas. Svuda. Vi ste inspiracija. Moje čerke su tako, kad su počinjale karijeru, pa su stalno imale tako te neke trenutke, ne depresivne trenutke, nego jao, pa nije nam to ovako, pa nije onako, pa šta, kako ćemo, pa srednja čerka, baš Kristini sam govorio stalno. Kad god si u tom raspoložen, izađi na ulicu, prođi, izađi iz grada, idi u park, idi u Košutnjak, idi gde je šuma, idi gde je reka, gledaj drveće, slušaj ptice, gledaj u nebo. Svuda imaš inspiraciju, ali moraš da dopustiš da te inspiracija uzme i da ti uzmeš inspiraciju, a ne da se zatvoriš u sebe i samo ne valja, šta ću, kako ću. Ne, gledaš, sve se to događa oko tebe, samo treba to videti. Ljudi neće da vide. Znate, nego se stave onako, one kao konji što imaju ular, i moj problem, i ja idem tim problemom, ne vidim ništa sa strane. Tako da, to što se tiče inspiracije. Priču o ljubavi počinje pričom o prvoj ljubavi. To je još u školi, naravno. Naravno u školi. I nikako da jednu kompoziciju koju sam napisao davno, da li 70, kad je prestalo s Koni grupom da radim, kad sam prestao, napisao sam jedan tekst koji ima naslov Dodir. I to je divan tekst, ja ga sad ne znam na pamet, ali ne valja kompozicija. I to mi stoji tako, 30 godina, ko zna koliko. U školu, u drugom, trećem razredu sam kretao od kuće sa tašnom, naravno, ono, roditelji sve ti spreme, lepo i ti kreneš. I sad tu jedna od uličica, bio je jedan dom za nezbrinutu decu, jedna devojčica je isto išla u školu, možda ne u isti razred, ali se zvala Mara ili tako, Marica, ne seća se više to. Uglavnom, mi smo obično se tu našli, kao, ono, vidimo, znamo se, kao, ajmo u školu zajedno. I tu smo mi tako odlazili u školu, svaki dan. I onda, pa šta, znači, šta,
8-9 godina. I ja sam počeo da sanjam o tome kako ću ja, kad idem u školu, a obično u desnoj ruci svako nosi tašnu, i ja se nosim, kako da ja dođem sa njene leve strane i da stavim tašnu u levu ruku. Zašto? Zato što sam razmišljao, to sam razmišljao mesec dana, da ja sad nekako uhvatim je za ruku i mi idemo tako, držeći se za ruku, u školu. Ali to su bile mučenja, ono, kako ću, šta ću, pa da ona ne kaže šta, mislim, pazite, dete koje razmišlja. I to je uspelo na kraju. I sad dobro, da kažemo da je to neka prva velika ljubav, nije, naravno, to je tako, ta, u školi, ti prve emocije koje se pojave, ovaj, kasnije u, negde, ovaj, na početku srednje muzičke škole, jer onda smo malo kasnije sazreli, znate, sad će vjerojatno se smeju, ovaj, današnja omladina. Mene u prvom razredu u srednje muzičke škole jedna starija drugarica naučila kako se to ljubi. Znači, nisam u osmoljeci, znači u sedmom, osmom razredu, to je verovatno sad već se događa, ja to ne znam. Nisam svoju čerku najmlađu pitao. Ali, ovaj, to je išlo polako, znači, to je ipak... Subotica je bila sa strane, nije, znate, mislim, kao mi je sad neka moda da mi teramo, zato što je pomodna stvar sad. Svi smo moderni, svi smo in i tako dalje, to je polako išlo. Tako da, kažem, prvi razred srednje muzičke škole i Sombora je bila, sad se sećam, da. I to je bilo isto neko iskustvo, ali recimo, ajde, sad, ipak ovaj, ipak je... neka prava, velika ljubav u stvari bila sa mojom pokojnom suprugom, koju sam upoznao u Beogradu, naravno. Iako sam ja, recimo, čovjek, i to sam shvatio i kasnije i pre, koji nije od onih koji će u ljubavi, znate, da se pretjerano... eksponira u smislu da pružaš zadovoljstva, u smislu najobičnijih fraza maco, kuco, volim te, ne volim te, ti si divna i tako dalje. Jer ja celog života razmišljam kako ako si s jednom osobom, i to ne godinu, dve, tri, četiri, 15, 20 ili pet, nije važno, ti si zato što i ona znači nešto. A kad ti neko nešto znači, tu je verovatno i ljubav. Ne verovatno, nego niko te ne prisiljava da sa nekim budeš. I mislim da mi je to, eto, jedan ovako minus, ali čovjek se celog života uči. Pa nauči. Znate, to ne znači da ja nisam tako osjećao ili da ne osjećam tako, nego jednostavno, znate, kad bi nekoj ženi rekao ovako direktno u oči gledajući iskreno, ja ću, ja te volim. Meni bi to delalo kao da je to sad neko snima film. Znate, kao da je to film. Mislim, ja te volim bi bilo drugčije kad bi je uhvatio za obe ruke i zagrlio i to je u stvari to. Znate, zašto morate da se kuca u macu? Ali dobro. Tako da, ovaj... Tako da, ovaj, u principu, ovaj, zbog svog poziva, karijere, tog, ajde, nazovimo bohemskog života, iako ja nisam nikada ni pio, recimo, ali sam jako mnogo putovao, jako mnogo sam bio zauzet. Ja od 25. 6. godine sam, kao oni... što Englezi kažu, workaholic, bolestan od rada. E sad, znate, to nekom možda deluje kao, a on preteruje kao, ne, šta se sad on tu radi, kao stalno. Ja bih
bio jako nezadovoljan i nesretan u životu, kada ne bih radio. Ono što radim, naravno, se bavim muzikom. Sad, zašto radim više nego što treba? Pa zato što ja ne radim samo onda kad imam posao, direktno malo ovo škripi, izvinjava se. Znači, ne radim samo ako je naručeni posao. Sad radim neki filmsku muziku, dobro, to je naručeno. Ali ima perioda po mesec dana kada nemam nikakvu naručbu. Niko mi nije tražio posao. Treba da sednem i da komponujem. Ja dođem u studio i radim. A šta radim? Ono što sam rekao, sednem i sviram. Znam gde živi, gde pije, peva, gde je sad. Moja generacija i 42. Pa se već poženila i čuva slatku decu. Svako je dao jedan važan period u kome smo mi u stvari i kao grupa sazrevali, i ja kao kompozitor i vođa te neke ekipe. Znači, kad sam shvatio da je materijal koji pišem težak za pevanje, onda sam verovatno malo nešto i naučio pa sam napravio. Mi smo možda jedni od retkih koji su išli u krajnosti, to nam... Rock istorija neće oprostiti. Rock kritičari su nas posle toga, kad smo prestali da sviramo, svi se vataju samo za tu činjenicu. Oni su radili hitove, a radili su i progresivnu muziku. Zašto su radili hitove? Zašto nisu radili samo progresivnu muziku? Jednostavno zato što da bi mogli da sviramo onu progresivnu muziku koja je teška za slušanje, imali smo i hitove koji su se publici jednom delu publike, većem delu publike dopali, pa je ta publika dolazila na naše koncerte, slušala i hitove, ali je slušala i jednu ženu od 15-16 minuta i Prvo svetlo kući broj 4 od 14 minuta, znači mala neka simfonijska, naime sonatni oblik kompozicije, velika forma i tako dalje. Moje razmišljenje u to vreme je išlo tako. E sad, to nam se uzima za zlo. Smo imali, nas je vlast podržavala kao. Ne znam kako. To što smo išli, kao i svi, tokom 70. godina i svirali na raznim svečanostima, Crveni barjak u Kragujevcu, ne znam, ali to nismo mi bili jedini koji to radi. I naravno, mi nismo imali takve pesme koje su baš podilazile trenutnoj vlasti. Imali smo na osnovu pisma i poslednjeg pisma koje je Ivo Lola poslao svoj devojci, sam ja na ideju Dejana Đurkovića, jednog filmskog režisera, napravio tu kompoziciju. Zato što mi je Ivo Lola bio jedan od omiljenih likova iz tog vremena. Partizani i onda Ivo Lola. Draža moja, jedina moja, ne stiglo te ovo pismo. Verujem u život, videću te opet, nadam se, nadaj se.
Ako kažem da je ovo samo delić iz prebogatog stvaralačkog rada, pitam gospodina Kovača da li je zadovoljan i srećan onim što je stvorio. Smišljam. Pa jesam, u mnogim stvarima jesam. Moram kažem da sa ženama nisam nisam nikada imam utisak da nisam bio na visini zadatka, ajde da tako kažem. Ali to opet pripisujem toj svojoj obuzetošću muziku. Jer je hteo ja ili ne hteo, očigledno da je na top listi kod mene prvo mesto muzika i moj rad. Posle toga je žena, ljubav i tako da je. E sad, kad imaš ljubav prema umetnosti, prema muzici, opet je to neka ljubav. Mislim, znači, nisam čovjek koji ne voli. Ali jednostavno, nisam ovaj... I onda, znate kako, to vam je kad nešto imate i kada vam je to dobro i kada vam je sve potaman, onda to čovjek ne vidi. Onda kad to izgubite, onda vidite. Nažalost, to vam je ljudska osobina da smo takvi. Možda ne svi, možda neko vidi na vreme. Sreća ne mora da bude samo odraz stvari koje se događaju u jednom segmentu života ili u jednoj strani života. Da li to ljubav prema ženi ili je to ljubav prema umetnosti ili prema radu ili prema domovini. Imate raznih vrsta ljubavi. Tako da u mnogim segmentima sam zadovoljan.